Szkice! To uzbudnje svetje koji živi u slobodi, moć kica smo mi ona veselo društvo, živimo u vulkanu i najbolji. Planina Strave. Divan dan, sunce sija, nebo je plavo, a u svom novom domu na ostrvu voćkice uživaju na plaži. Nemojte daleko da idete, ne dirajte bubice, ne galamite. Jeste li razumeli? Jasno? Hajde u vodu! Roli, hej, Roli, hajde u vodu. Znaš kako je super? Ne, hvala, mnogo je hladna. Psss.
Ej, hoćete na foto safari? Šta je to foto safari? To ti je kad putuješ i slikaš životinje. O, super, hoću da idem. Dobro, hajdemo Trnko. Ne možete bez Rolija, velikog genija fotografije! Da, puno smo snimaka napravili i mislim da su dobri. A zar ti se ne čini da su nekako čudni? Kako to misliš čudni? Pa naopako ih gledaš! O, da, upravo si, Roli. Sljedeći put, kad budeš gledao, stani na glavačku. Moram da se vratim u selo. Možete li da me vratite? Hoćeš da neko pođe s tobom, Kumba? Nema veze, selo je blizu. Vidimo se, Kumba. Kumba. Dobro, hajde da slikamo. Nije me dovoljno svetla! Ne brini, Roli, nije problem, gledaj. He, super, imat ćemo vatromet, mogu ja jednu da upalim? Naravno. Kako je zabavno, ili mogu ja pak? Nemoj sad, Trnko. Idemo! Pripremite se. Sad! Op! Da, mislim da smo uspjeli. Čekajte malo, momci. Idem dole da razvijem slike. Slika će biti super jer sam super osvetlio nebo. O, da, Roli, sigurno. Mogu li ja da bacim vatromet i osvetlim nebo, Roli? Naravno da ne možeš. Veoma je teško i opasno osvetliti nebo i rukovati vatrometom. Sigurno je tako, Roli, ali bit ćeš ti tu. Čini mi se da je dobro ispalo. Savršeno, vidi se da sam ja bacio vatromet. Brzo slikaj, evo još jedne životinje na obali. Dakle, da vidimo šta smo ovoga puta snimili. Ne! Moramo na obalu, brzo! Što toliko žurimo, pak? Gledajte, neko je oteo Kumbu. Hajdemo! Idemo da je spasimo! Večeras ću uz večeru da popijem jevačni koktel. Hajdemo. Kuda su otišli? Vidite ovu slomljenu granu, tu da su prošli otmičari sigurno. Idemo! Ehe!
Znaš šta, ovo je isto više lako, ne dopada mi se, nimalo mi se ne dopada. Onaj užasni otmičar je sigurno tu! Evo ga! Ej! Šta čekamo, idemo za njim! Čekajte, moramo da budemo oprezni, ako nas primeti mogao bi da povredi kumbu, za sada ćemo samo da ga pratimo. Jaaa, ovako ću da ga zveknem, joj, jaaa, jao, vau! Što si tu stao? Uspavana lepotica se probodila! Ej, ko si ti? Gde sam? Saznaćeš kad, za to dođe vreme! Opusti se! Slikoče, onda pusti kumbu! Ili... Dobro došli! Gde ste do sada? Spremio sam nešto za vas! Kako mi se ovo dopada, momci? Ko si dođevala ti? Ja sam najveći genij u džungli! Majmus! Upravo ste! Profesor Majmus se vratio da se obračuna s vama! E, neće ti uspeti! Ljudi iz mog plemena će doći da nas spasu, a tebe će da kazne. Vidi, spremio sam kavez i za vas ljude. Kad budem preuzeo moć nad svima, uz pomoć mojih naprava vladaću celom šumom. O, kakva džavolska naprava? Naprava koju ću da testiram na tvojim prijateljima. Jadne male vočkice, ništa ne znaju što ih čeka. Kakve smo mi budale, upali smo u njegovu zamku. Ne brinite, veliki Roli će da vas spasi. Leteći ananas! Uskoro ću da mu potkrušem krila! Ananas, nešto piću! Pašću! Neću se prezvati u pira od ananasa! Roli, jesi li dobro? A kako da budem dobro kad se stotine trnova zarilo u mene? Pa šta, Roli, ja imam preko 1000 trnova zarivljenih u sebe, pa šta? Verovatno si shvatio kako je teško eliminisati nas. Voda, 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 a! Voda, a! Jau! Tako ti treba. Što ne prestaneš da se glupiraš i počneš lepo da se ponašaš? Koliko puta treba da ti kažem da ne bacaš muline u bazen mentolu 1? Kako da nastavim eksperiment, jaj! Izgleda da ćemo morati da probamo nešto drugo, Roli. Znaš šta ja mislim? On hoće da nas potopi! O, kako ima sladak repić, Roli! Hoću ja jedan! Ovamo! Čoveče, daj mi sad ovdje repić! Na tu stranu nećete izaći! Kad
nekakva šteta da se tako troši voda. Ej, pak, šta to izvodiš? Brzo, sakrijte se. Dođite gore. Evo idem. Čoveče, ovo je super, hoću opet. Ne, Roli, hajde, sad ti. Ne mogu, klizmo je. Ako ostaneš dole, dobit ćeš još jedan rep. Opet su! Opet su pobegli, ali uskoro će stići do mog električnog mosta. Vidjet će kakav će šok da dožive! Čoveče! Ovog će stvarno da zaigraju! Šefe, što dobro džuskaš? Moram da ti čestitam, igraš kao da si uključen u struju. Priznaj, nikako ti ne polazi za rukom da pobediš voćkice. Pobedit ćeš ja! Ja sam Majmus, genije džungle! Ako mene pitaš, ja bih rekla da si sme Jurija džungle. A šta sad radimo? Pa kako da prođemo kroz ovaj zidu? Nema problema. Paka, pa ti si stvarno pametan. Kao ti, Roli. Pa ne, baš tako trnko, ne moraš da pretjeruješ. Hajdemo sad, posle se hvali. Kako ste vi pametne, voćkice? Da vidim koliko ćete biti pametni kad budete morali da pređete strašnu jamu! Stanite, ne brnite! Hajde, Roli, kreni! Ozbiljno, pa ovaj most je opasan! Ne bih se tu zadržavao. Malo mesta! Jeste li primetili ove čudne rupe u zidu? Šta mislite čemu služe? Da, Majmus je svuda postavio zamke. Sledeći put neće imati toliko sreće! Ostale su još dve bočkice! Šta se vesilo? Šta je ovo? Gdje slika? Ajde! E, vas dvojica ste mnogo smešni. Super biste bili na TV-u. Mentolu jedan! Sva si upropastio! Sad ih ne vidim zbog tebe! Pa što ih ne ubaciš u vagon? Vagon? Ej, pa to nije loša ideja! Krećemo u akciju! Vagon će uskoro da nam isporuči dragoceni tovar i moramo da im pripremimo odgovarajuću dobrodošlicu! Šta je tu toj šerpi?
kućni vosak. Da! Možemo da se provozamo ovim kulicima? Pa ne, zamiriši mi na neku zamku! Nemamo drugog izbora. Kako brzo ide! Iskoči ti šina! Treba da izađemo ovde! Ne, ostani tu! Bar je bolje od one strašne jame! Što se brže krećemo, brže ćemo izaći odavde! Držite se, momci! Mislim da je kraj blizu! Imaš je trebavu! Vosak! Hajde, vočkice! Ruse, spusti ih dole i ubaci ih u vosak! Hoću! Tako, Bruse, dečko moj! Uskoro će nam vošta na voće ukrašavati laboratoriju! E, ako ti treba neko da sredi laboratoriju, ja sam odličan moler! Tako, tako, je samo malo! Ura! Bili ste sjajni, momci. Što ste sve prošli? Pa to nije ništa, Kumba. Jesi li videla ona grozna stvorenja u vodi? Čim su videla Rolija, onda su pobegli. Roli peva, igra skače, al nije oprezan. Društvo vreda iza ugla, jer hoće da se našali. Rolio, Rolio, on je genije, genije. Roli, o Roli, najbolja vočkica. To je Roli, on je hrabar, on je šampion. Trči brzo kao zec, leti kao avion. Roli, o Roli, on je genije, genije. Roli, o Roli, najbolja vočkica. Bežite sada, vegetarijanci, ne izazivajte nevolje. Zato što je on veliki Roli, on je hrabra vočkica. Roli, o Roli, on je genije, genije. Roli, o Roli, najbolja vočkica. To je Roli, on je hrabar, neverovatan je. Preživeo je opasnost i noge i stvarno sjajan je. Roli, o Roli, on je genije, genije. Roli, o Roli, najbolja vočkica. E, izvoli svere! Ja! Ja! Volim svoj šum.
ptice na drveću, žabe kad krekeću i stalno negdje skakuću. I sam kad nas vlada u minoj noći, mi volimo našu šumu i pazimo na nju. Moja šuma, tvoja šuma, pazimo na šuma krene u san, ja jedva čekam proleće i sunčani dan. Moja šuma, tvoja šuma, pazimo na našu šumu. Naša šuma, vaša šuma, volimo mi našu šumu. Moja šuma... Tekst prevela Sandra Gagić. Tekst interpretirali Tijana Kesić, Igor Borojević, Nikola Marković, Saša Kuzmanović. Songove pevale Valentina Marković i Jelena Kovač. Realizacija Nikola Marković. Obrada TV Kanal D.